spremanje velike puhare, pohovanje. Evo, ovo je veliko parče. Isekli smo na komade. Onda u brašno. Ide u jaja. I u tigan. Evo kako izgleda to. A na kraju finalni proizvod. Evo ga. To je bolje od pomovine. Znači, ako se puhara sprema, i to je majstor Zaki koji to radi. Ja sam asistent. Živa je izvaredna, uslovno je jestivo, jestivo je dok je mlada, a mlada je ako u preseku bude bela i sveža. Inače, kad bude stara, onda može da služi, da zaustavlja krvarenje. Delikates. Brzo i efikasno.